I ponovo imamo temu bezbednost u saobraćaju. Posjeti smo Agenciji za bezbednost saobraćaja da bi pričali na temu šta je sve implementirano od novog zakona i novih pravilnika u 2024. Naš sagovornik mora da se vrati čak u 23. Sam u pravu? Jeste. Izmenama zakona o bezbednosti saobraćaja u septembru 2023. stupila je obaveza Agencije za donošenje niza podzakonskih akata. U 2024. godini objavili smo pravilnik koji se tiče autonomne vožnje, ispitivanja autonomnih vozila, odnosno zakonskim osnovom su proistekla dva pravilnika, jedan u nadležnosti Ministarstva unutrašnjih poslova, drugi u nadležnosti Ministarstva saobraćaja, građevinarstva i infrastrukture, na osnovu koga Agencija izdaje uverenje o ispitivanju za autonomna vozila. Takođe, donet je pravilnik o oldtimerima, čija zvanična primjena kreće sada od 20. januara. Donet je pravilnik za vozila koja nisu u potpunosti usaglašena sa propisima o homologaciji, poznati kao Amerikanci. Dobro, znači sada možemo da vozimo automobile iz Amerike bez problema, uz blage prepravke. Jeste. Dobro. Pored toga, šta je još interesantno, moramo da kažemo, donet je pravilnik i o onim, da kažemo slobodno, sportskim vozilima. Jeste. Pravilnik za takmičarska vozila je u izradi i njegovo usvajanje očekujemo u 2025. godini. Šta nas još čeka u 2025? Nastojimo da radimo na unapređenju sistema bezbednosti saobraćaja u Republici Srbiji. Ono što nas očekuje jeste unapređenje, odnosno donošenje pravilnika koje se tiče rada kontrolora na tehničkom pregledu, tako da i u toj oblasti očekujemo unapređenje u narednom periodu. Kakva je situacija trenutno kada je ta tema u pitanju? Pa ta tema je uvek aktuelna, imajući u vidu broj vozila u Republici Srbiji koji se registruje i taj broj je konstantno u porastu, a jednostavno oblast kao takva zahteva uređenje i unapređenje.